Pazi sad ovo. Pogledajte koliko je ovo fino i mekano, vazdušasto, napravljeno bez mleka i bez jaja, za doručak ili večeru, postno pecivo za svaku priliku. Pripremu započinjem tako što u jednu manju posudu izmrvim 30 grama svežeg kvasa ili stavim 8 do 10 grama suvog. Dodam 1 kašiku šećera i 1 kašiku brašna. Sve to zalijem sa 200 ml tople vode. Dobro promešam i ostavim nekih 10 minuta da odstoji kako bi se kvasac aktivirao. Pošto se kvasac aktivira, u posudu za mešanje stavim 800 grama mekog brašna i dodam 1 kašiku soli. Pa sad sve to ovako promešam. Napravim malo udubljenje, pa sipam 250 ml mlake vode. Nastavim da mešam. 50 ml ulja i aktivirani kvasac. Sad sve zajedno mešam varjačom. Kome je lakše može odmah rukom ili ako neko ima onu mesilicu, lepo sve ubacite u nju. Kada se skoro sve sjedini i nema mnogo vlažnih i suvih delova, skinem sve sa varjače i nastavljam rukom da mesim testo. Mesim sve dok ne pokupim sve iz posude i cijela smesa počne da se lepi. Prelijem zatim sa 20 do 30 ml ulja, umučim ruku i nastavim da mesim sve dok se ulje potpuno ne ugradi u testo. Kada testo ovako dobro izmesimo, potapkamo ga rukom, prekrijemo krpom i ostavljamo da stoji 30 do 60 minuta. Pošto testo naraste, vadim ga na radnu površinu. Blago ovdje samo ove ivice spojim, pa testo delim na 12 delova. Uzimamo sad ovako jedan po jedan deo i oblikujemo u lopticu. Ne morate nešto puno da prebacujete testo, samo koliko vam se ovako ove ivice spoje ovdje u krug. Ukoliko vam je lakše, možete ovako, obično ovako rade početnici, sve ovako u sredinu i ovako rukom zatvorite i onda samo okrenete. Može i tako. Ukoliko vam je neka kuglica veća, slobodno od nje otkinite i stavite na onu manju. Da bi otprilike bile sve jednake, ne morate da razmeravate. To bi bilo to što se tiče kuglica. Malo ću ovako da ih sklonim, pa ću da stavim tacnu. Svaku ovu lopticu malo rukom pritisnem i sad ovdje imam 150 grama omekšalog margarina, pa ću tacnu da premažem. I onda ću da stavim 6 ovih loptica koje ću malo da pritisnem. Evo ovako, više napravimo neku ploču nego lopticu. I sad svaki deo testa namažem bogato omekšalim margarinom. Uzimam jedan po jedan deo testa i ovako rukom preklopim. Rukom svaki deo testa razvučem i sad ovako od gore preklopim. Opet sve ovako malo pritisnem, pa i na ove delove stavljam margarin. Stavljam margarin, pošto pravim postnu varijantu, bez sastojaka životinjskog porekla. Inače, možete slobodno da stavite maslac. Ova količina koja vam preostane, nemojte da bacate, treba će vam kasnije. Prekrijete ovako sve najlonom i ostavite nekih 20 do 30 minuta da odstoji. Dok testo odstoji, pripremam nadjev. Ovdje imam 400 grama mariniranih šampinjona. Tačnije, to je nekih 250 grama, pošto je to ovako ova jedna mala konzerva. Možete da stavite i više,
Dodajem 200 grama rendanog postnog sira. Čitajte deklaracije, nije svaki biljni sir i postni sir. Ne sme da ima kazein, surutku, laktozu i te sastojke. Dodajem ajvar. Ovo je domaći ajvar, tako da je gust. Vodite računa da vam ne bude mnogo redak. Ukoliko je ajvar ređi nego kod mene, stavit ćete ga manje. Umesto ajvara možete da stavite i kečap, sa njim i origano, pa da pravite nešto kao pizza nadev. Ali onda će vam trebati više sira i šampinjona. To bi bilo to što se tiče nadeva. Sada ćemo razvlačiti testo. Uzmemo malo margarinom pa podmažemo radnu površinu, a zatim uzmemo jedan ovaj deo testa, tačnije naša dva dela spojena u jedan. I sad ovako rukom razvlačimo. Još malo. Pa okrenemo. Okrećemo da nam se oba dela ravnomerno razvuku. Ovaj gornji deo uvek se razvuče više, a donji manji. Zato moramo da okrenemo. Širimo na užu stranu pleha. Pripremite ovako pleh, stavite papir, možete da ga stavite ovako sa strane, pa otprilike ova širina je ova ovde. Sad to otprilike izgleda ovako. Stavite 1/6 nadeva, razvučete ga svuda pomalo. Po želji malo iseckate, ovako. Može i ne mora. Pa sve zajedno uvijete. Kada poslažemo, uzmemo onaj najlon koji smo već koristili, stavimo preko, pa stavimo krpu i ostavljamo 30 minuta da odstoji kako bi naraslo. Kada pecivo odstoji, skinemo najlon, pa ga premažemo postnim majonezom. Pošto ih premažem, posuću susamo. Možete staviti semenke po želji, a i ne morate. Kada ovo završim, uključim rernu da se zagreje na 200 stepeni, pa ovo pecivo ostavljam da odstojim samo koliko je potrebno rerni da se zagreje. I kada se rerna zagreje, nosim pecivo da se peče. Pecivo se ispeklo, vreme pečenja je između 25 i 30 minuta. Kada se ispeče, uzmete ovaj preostali margarin i od gore premažete. Pošto premažemo, pokrijemo krpom i ostavimo malo da se prohladi. Ovakvu vrstu peciva brzo pokazujem na kraju, jer ako moji namirišu, nema ništa ni od snimanja, ni od pokazivanja. Pogledajte koliko je to fino mekano i vazdušasto. Predivno, prijatno.